tu ovaj, pazite, nije Banja Luka, ne znam ja koliki grad, ovaj, tu se mi srećemo i viđemo. Ovaj, osjetite li da se promijenilo ovaj, neko stajalište? Za sada ovaj, teško, malo je vremena prošlo, ali vredi tim ljudima, ja slažem, vredi tim ljudima dati šansu. Možda im neko nije dobro objasnio o čemu se zapravo radi, možda ih je neko, hajde, ne znam, nenamjerno naveo na neka druga pogrešna razmišljanja. Treba im dati šansu da treba s ljudima još jednom popričati, iznijeti ovaj, dobre strane, loše strane, šta se dešavalo ranije, šta bi se moglo popraviti i zašto on ne promijenili mišljenje, mislim, ne vidim razloga.